gledalci, dobroveče na početku novog izdanja emisije Aktualno. Večeras su na redu političke teme, jer su moji sagovornici Marko Đurišić, šef poslaničke grupe Socijaldemokratske stranke u Republičkom parlamentu i Jovan Stingić, predsednik opštinskog odbora Socijaldemokratske stranke ovde u Kladu. Želim vam dobroveče. Dobroveče. Na početku ovog našeg razgovora, naravno, neizbežno pitanje. Vaš boravak u Kladu usledio je zbog posete opštinskom odboru Socijaldemokratske stranke. O čemu ste razgovarali sa članstvom? Pa, mi smo imali izbore i izbor novog opštinskog odbora, predsednika, i razgovarali smo o tome koji su sledeći koraci. Znači, kao nova stranka, mi smo krenuli od pre dva meseca da formiramo lokalne organizacije u opštinama i gradovima sa ciljem da negde do leta u jedno 100 opštine i gradova napravimo stranačku organizaciju i da krenemo posle toga u pripreme za lokalne izbore koje nas redovno očekuju na početkom sledeće godine. Tako da je to bila tema, a onda kroz razgovor sa članovima uvek se pokrenu priče o aktuelnim političkim dešavanjima, o ideologiji stranke, načinu na koji radimo, greškama koje smo pravili, o tome šta treba da radimo, tako da je bilo vrlo, vrlo kvalitetna i interesantan jedan dvosatni razgovor. Koliko za članstvo, Jovane, znači kada dođe neko iz vrha centrale stranke i razgovara o aktuelnim temama? Pa sigurno da znači puno, jer ipak centrala stranke formira i kreira politiku stranke u celini i dobra je ta komunikacija sa članstvom da bismo znali kakve su nam pozicije i šta je ono što možemo da očekujemo u narednom periodu. Mi smo kao za sada još uvijek inicijativni odbor, samo malu korekciju ću da napravim. Sutra nam prestoje izbori za opštinski odbor Socijaldemokratske stranke. Kroz ovo naše prethodno delovanje naši sugrađani znaju, prvenstveno skoncentrisani na lokalne teme i rešavanje lokalnih i svakodnevnih problema naših sugrađana, a stranačku politiku u celini, normalno kao disciplinovani pripadnici stranke, poštujemo i učestvujemo u njenom kreiranju onoliko koliko se očekuje od jednog lokalnog opštinskog odbora. Marko je u jednom segmentu svog odgovora napomenuo da nam prestoje lokalni izbor i praktično 2015. je predizborna godina i naravno sve stranke lagano pokušavaju da se pripreme za ono što će uslediti u proleće negde 2016. godine. Vi imate dva zadatka, dakle formiranje opštinskog odbora i pripreme za, je li težak posao? Pa, sigurno da jeste, znači praktično kad god ste na početku nekog puta, tu mora da postoji nekih poteškoća. Međutim, mi jesmo na početku puta, ali smo svi stari, da kažem, učesnici u ovoj političkoj igri. Imamo dobar tim, uigrani smo kao tim, imamo kvalitetne ljude u našim redovima, tako da verujemo da ćemo kao i do sada ovaj posao uspešno rešiti, da ćemo formirati jedan dobar i zdrav opštinski odbor Socijaldemokratske stranke. I taj odbor i ovaj sav naš prethodni rad bi trebali da budu garancija da ćemo imati dobre rezultate na lokalnim izborima koje, kao što je Marko rekao, očekujemo početkom sledećeg godina. Kladovo je jedan od retkih gradova u Srbiji u kome Socijaldemokratska stranka kreira vlast u koaliciji sa Socijalističkom partijom Srbije. Malo je takvih gradova u Srbiji. Marko, da li vas to hrabri? Pa, znate kako, mi smo kao stranka nastali pre nepunih godinu dana. Nismo, znači, učestvovali na poslednjim lokalnim izborima. U Kladovu je, da kažem, najveći deo demokratske stranke se priključio nama kao novoj stranci i u nekoliko opština u Srbiji je takva situacija. Ali, pošto, kažem, nismo učestvovali kao Socijaldemokratska stranka na izborima, za nas su vrlo važni zato ti naredni izbori, jer tu treba da se kvalifikujemo pred građanima, da zaslužimo njihovo poverenje. Tako da, mene raduje svaka opština i grad i svaki novi član i svaka opština i grad gde Socijaldemokratska stranka već danas može da da neki svoj doprinos, kao što je ovde u Kladovu. I siguran sam da će posle narednih lokalnih izbora biti puno više takvih sredina u Srbiji. Pre lokalnih izbora najavljena je rekonstrukcija republičke vlade. Mnogi bi hteli, želeli ili vas vide kao koalicionog partnera. Da li je to izvodljivo?
Pa, to je priča koja nas prati od praktično formiranja naše stranke i pre izbora prošlogodišnjih parlamentarnih svi su govorili vi ćete sigurno biti u vladi. Posle izbora su to govorili jedino kada smo pregovarali o tome, je bio upravo taj trenutak posle prošlogodišnjih parlamentarnih izbora. Nismo se tada složili sa vodećom strankom, sa Srpskom naprednom strankom oko toga na koji način treba da se ostvare one stvari koje su najvažnije za budućnost Srbije. Znači, ekonomske reforme, druge društvene reforme, priključivanje Srbije Evropskoj uniji. Mi smo mislili da te stvari mora da se rade na drugačiji način, a ne na onaj na koji je tada nama premijer predložio. I odbili smo iz tog razloga da budemo deo vlade. Mislim da je ovih godina dana nam daje za pravo da jednostavno način na koji je ova vlada formirana i funkcioniše ovih posljednjih godina dana nije dobar za Srbiju. Ja smatram i mi smatramo u stranci da građani danas žive lošije nego pre godinu dana, da im je perspektiva nažalost gora od onoga što živimo danas i da su potrebne korenite promene. Mi smo mala stranka, imamo 9 poslanika, mali poslanički klub, znači svesni smo mi da nismo mi ti koji možemo stvari da preokrenemo za 180 stepeni, ali smo spremni da ponudimo znanje i iskustvo koje daleko prevazilazi taj sam čist broj poslanika odnosno druge stranke i uvek smo govorili da smo spremni za razgovor, ali tog razgovora nema. Te najavljene rekonstrukcije se najavljuju praktično kroz celo trajanje ove vlade, bile su najavljene za avgust prošle godine, pa za januar ove godine, pa za april ove godine, pa se sad ponovo prolongiraju za neki drugi period. Mi u svim razgovorima to vreme ni jednom trenutku nismo učestvovali, ali čini mi se da ono što nas možda razlikuje od drugih, to je što govorimo da u politici važi ono pravilo nikad ne reci nikad. Znači, nećemo, kažemo, nikad nećemo sa nekim da razgovaramo, naprotiv, mislimo da je normalno u jednoj evropskoj društvu u kome svi težimo, da političke stranke uvek mogu da razgovaraju o svakom problemu koji se nalazi, koji je pred građanima Srbije i da svako da neku svoju ideju kako se taj problem može rešiti i tamo gde se napravi neki dogovor, gde se formira određena koalicija, ako je uopšte nekada i potrebna koalicija, kod nas čak i koalicijone vlade trenutno nisu ni potrebne, neko uzme i preuzme odgovornost za rešavanje tih problema. Mi smo, kažem, bili spremni da preuzmemo svoj deo odgovornosti, ali smo znali da način na koji je to bilo zamišljeno i koji se ostvaruje pre godinu dana, posljednjih godinu dana, nije dobro. A s obzirom da se neki i nude sa namerom da uđu kao koalicijni partner, da li je realno da ipak dođe do promene koalicijnih partnera u Srbiji? Znate kako, ja mislim da je ono što je potrebno Srbiji je drugačija politika. Ono što ja, nažalost, mislim da je problem što vladajuća stranka i sve vladajuće stranke nemaju kapacitet da vode tu politiku koja je danas Srbiji potrebna. Znači, iz tog ugla ja mislim da su Srbiji potrebni novi izbori, nova preraspodela političkih snaga kako bi se stvari preokrenule. Ovako, bojim se, nastavit ćemo da tonemo i živjet ćemo iz meseca u mesec sve lošije. Kada će biti izbori, da li će se oni desiti za 3 godine, parlamentar ili u nekom ranijem trenutku, ja mislim da nikakva rekonstrukcija pre tih izbora ne može da pomogne. Naravno, kada je reč o vladajućoj koaliciji na republičkom nivou, dosta je priča, ali i priča o promenama ima na lokalu, Jovane. Da li je to realno? Kakav je? Da li je čvrsta koalicija u Kladovu? Pa jeste, koalicija u Kladovu je čvrsta. Mi imamo jednu specifičnost, a to je da socijaldemokratska stranka ima 12 odbornika, koliko ja shvatam, SPS nakon poslednje sednice Skupštine ima 5 i ta specifičnost dobija sve više na težini, ali mislim da mi trebamo da budemo prvenstveno skoncentrisani na rešavanje lokalnih problema. Moramo da vidimo u kakvoj smo trenutno situaciji vezano za posledice poplava, za raščišćavanje šteta koje su nastale od tih poplava.
Pre poplava mi smo bili zaista u jednoj vrlo lagodnoj finansijskoj situaciji gde smo kao opština bili minimalno kreditno zaduženi, gde smo bili u potpunosti likvidni, gde je ceo sistem lokalne samouprave besprekorno funkcionisao i dalje je to uglavnom tako. Imamo situaciju da ne znamo tačno koliko ovog trenutka su troškovi raščišćavanja šteta od poplava, u potpunosti to ne znamo. Znamo jednim delom, ali to je negde, trenutno su dugovanja oko 40 miliona dinara, tako da to znatno menja finansijsku sliku opštine Kladovo, koja je bila pre poplava. Do sad smo platili još na tih 40, 25 miliona je plaćeno, znači to je 65 miliona minimalno šteta, raščišćavanje posledica od štete koja je nastala od poplava. Tako da u tom segmentu trebamo da razmišljamo i da budemo skoncentrisani na te probleme i da vidimo kako ćemo tu situaciju da prevaziđemo. Taj iznos, rekao bih ja, je izuzetno veliki pritisak na jedan mali budžet koji je negde 650 i 60 miliona opštine Kladovo. Da, strahovit. Znači, to je, pričam samo o troškovima raščišćavanja štete od posledica, a sama šteta je, kao što znate, milijardu i 20-30 miliona dinara, što znači skoro 1,5 budžeta opštine Kladovo, to su zaista veliki troškovi. Kad smo se dotakli ove teme, ono neizbežno je sad pitanje, sedmoro meštana Tekije, privremeno još uvijek je smešteno u sportskom kampu Đerdap u Karatašu, to su ljudi kojima su kuće ili oštećene ili su ostali bez svojih domova. Praktično, što se tiče lokalne samouprave, sav taj posao je tu završen, oni kažu da su dobili rešenja, ali čekaju da počnu radovi. Imate li tu neku informaciju da ih ohrabrimo, ako bar ima? Pa vidite, to ide preko kancelarije za pomoć u obnovi oštećenih i porušenih objekata. Konkretno te kuće u Teki koje trebaju da budu podignute, trebala bi donacija da ide preko te kancelarije, a od strane francuske kompanije Lafarge. Mislim da to ide svojim tokom i nadam se da sa početkom građevinske sezone, sa poboljšanjem vremenskih prilika, da će se krenuti i sa izgradnjom tih kuća za ljude čije su kuće porušene. Mogu samo da kažem da smo mi praktično završili posao sa donošenjem, sa rešavanjem po zahtevima svih onih ljudi koji su pretrpeli štete u poplavama i tako da je taj posao pri samom kraju. Mi smo doneli rešenja po njihovim zahtevima, sada je na kancelariji za pomoć u obnovi, na njima je da te zahteve isplaćuju. Još nije rešen problem majskih poplava prethodne godine u Obrenovcu, pa su onda stigle septembarske u Kladovskom kraju, pa sad opet imamo neke nove u nekim novim delovima Srbije. Ekonomska situacija, Marko, izuzetno je teška, ali u celom tom momentu nekako iz vlasti se može čuti da bi sve bilo lakše, da nema teorije zavere. Šta će im ta priča? Pa ja moram da priznam da ne razumem takav pristup, da se za svaki problem sa kojim se ova vlada suočava, jedino što se čuje i prvo što se čuje je optužba za, kako oni to kažu, prethodni režim. Činjenica je da ono što ste vi govorili je da je godinama unazad, a posebno u poslednje tri godine, dramatično smanjeno izdvajanje iz budžeta upravo u prevenciju od ovakvih katastrofa kakve su nas zadesile u prošloj godini. Znači, dramatično su smanjeni iznosi za rekonstrukciju zaštite, izgradnju i rekonstrukciju objekata koji služe za zaštitu od poplava. Generalno, vlada da bi smanjila budžetski deficit, to su sami priznali na kraju, je odustala od mnogih infrastrukturnih radova kako bi se smanjio budžetski deficit. Nažalost, to je imalo, s druge strane, eto, posledice da pretrpimo kao zemlja, posebno određene opštine i vaša, veliku štetu od poplava. I ako sada govorimo o tome kolika je šteta, a koliko je sa verovatno, ne znam, 100 puta manje sredstava da je uloženo u prevenciju, ništa od toga se ne bi desilo. Mi smo nekako skloni da zanemarimo tu prevenciju i onda nam se desi šta nam se desi. A za sve se krivac onda nađe
u prethodnom režimu, u sadašnjoj opoziciji, u ne znam, stranom faktoru, zavisi iz čijih usta slušate te razne teorije zavera, to nas kao društvo ne vodi napred i zato Srbija stagnira, evo već 3 godine koliko je došlo do, da kažem, promene suštinske vlasti posle majskih izbora 2012. Ali ovi poslednji izbori pre godine dana suštinski ništa nisu promenili. Za mene je to bila samo jedna produžena rekonstrukcija, jer smo na kraju posle izbora dobili samo da je prvi potpredsednik vlade postao predsednik vlade, a predsednik dotadašnje vlade prvi potpredsednik. Iste stranke su u vladi, najveći broj istih ministara je tamo, iako nisu zaslužili, po mom mišljenju, svojim radom da tamo budu. Evo, u poslednjih godinu dana imamo rezultate kakve imamo, to je vrtoglavi rast budžetskog deficita, dalje zaduživanje zemlje, nedostatak stranih investicija, neuspeh vlade da reši velike ekonomske probleme. Poslednji je bio ovaj slučaj sa Železarom Smederevo, gde je gromoglasno najavljivana privatizacija, uspešna, iako su praktično bili isključeni svi sem jedne kompanije koju, po ne znam kom kriterijumu, je vlada odabrala, i na kraju se taj posao izjelovilo i sada imamo plan B, za koji se opet tvrdi da je bolji od plana A, i tako u nedogled. Naravno, ali u okviru nekih mera, da bi nam bilo bolje, kako kažu oni koji vladaju ovom državom, doneta je uredba koja se zove mere štednje, smanjene su penzije i plate, imali efekat? Da li biste vi kao socijaldemokratska stranka, eventualno da ste bili u mogućnosti, dali pozitivan stav kada je reč o takvoj jednoj odluci? Pa znate kako, mi smo glasali protiv te odluke, iako možemo da razumemo zašto je ona doneta, jer jeste činjenica da verovatno bez te odluke bi Srbija vrlo brzo u roku nekoliko meseci se našla pred bankrotom. Problem je što je to privremeno samo odložilo bankrot, jer da bi se sprečio bankrot ove države potrebne su stvarne suštinske reforme i štednja države na mnogim drugim mestima. I mi kada smo govorili protiv smanjenja plata i penzije, govorili smo da je to trebalo da dođe kao krajnja mera, da se prethodno pogleda nad kojim sve drugim mestima mogu pare građana Srbije da se uštede. To nije urađeno tada, a ne radi se ni sada. I, nažalost, imamo brojne probleme u funkcionisanju države koje građane ove države koštaju ogromne pare, a to je ostavilo istu rupu u budžetu i mi ćemo se za godinu dana naći na istoj poziciji na kojoj smo bili kada su plate i penzije smanjene. Znači, ponovo ćemo imati ogroman budžetski deficit, ponovo nećemo imati, ako ova vlada bude, nažalost, ne verujem da će imati neko novo rešenje, i ja se bojim da će ova vlada opet pribegnuti istom receptu, to je smanjenje plate i penzije. Znači, za 3 godine mandata mi smo imali, prvo je vlada podigla PDV, pa je posle podigla poreze, podigli su poreze na imovinu, podignuti su porezi na dobit preduzeća, razni drugi porezi i akcize. Znači, sve to, nažalost, nije dalo povećanje prihoda, onda je vlada rekla, ok, sad ćemo smanjiti plate i penzije. To i dalje nije smanjilo budžetski deficit. Zašto? Prosta računica kaže, planirane uštede na smanjenju penzije i plata, godišnje uštede, to je rekao sam ministar, su na nivou 400 miliona evra. Samo u ovoj godini će država kroz subvencioniranje samo Srbija gasa potrošiti blizu 800 miliona evra. Znači, poješćemo 2 smanjenja plata i penzije, znači dvogodišnje smanjenja plata i penzije, u jednoj godini za subvenciju Srbija gasa, koje bi moralo po prirodi svog posla da bude profitabilno preduzeće, bavi se distribucijom gasa, znači kupuje gas na tržištu i prodaje ga građanima i privredi Srbije. Znači, prosto je neshvatljivo da jedno preduzeće koje radi takav posao bude na tolikom gubitku. Znači, samo zato što nije napravljena nikakva reorganizacija od tog preduzeća, nisu sagledani gde se prave ti gubici, koji su to oni trajne, one ne platiše i šta sa njima uraditi. I onda ćemo doći, kažem, u situaciju da ćemo potrošiti u ovoj godini dvogodišnju uštedu na platama i penzijama, i doći ćemo krajem godine na istu poziciju gde smo bili krajem prošle godine kada su smanjene plate i penzije. Znači, to je neodgovorno, neodgovorna rad vlade, i mi smo to kritikovali u parlamentu i gde god smo imali prostora. Dobro, ali ministar financija pre 2 dana nam poručio da je suficit u prva, evo, bezmalo 3 meseca ove godine, gotovo 6 milijardi. Da li je to realno? Pa razgovarali smo o tome i ja sam pitao ministra
dobro ministre, vi kažete imate suficit, a niste isplatili premije poljoprivrednicima. U čemu je problem? Niste isplatili dugovanja, nekoliko meseci duguje se porodiljama u Srbiji na onim obavezama koje država ima. Ministar odgovor je bio, ja moram priznam, prosto nevjerovatan, čiji on je odgovorio na kraju, pa znate, mi smo upravu koja se bavi isplatom za poljoprivrednike premestili iz Šapca u Beograd i sad, znate, to je 250 ljudi koji su se, eto, preselili i sad oni ne mogu da krenu da počnu da rade i mi nismo isplatili te pare. Pa naravno da ste onda u suficitu, jel nekoliko milijardi koje se duguje poljoprivrednicima, koji su ogromno problemu s druge strane, zato što su mlekare trenutno otkupljuju samo 80% onog mleka kojim poljoprivrednici u skladu sa nekim ranijim dogovorom dostavljaju. Znači, njima se otkupljuje celokupno mleko koje su proizveli. S druge strane, država im ne subvencioniše ono što bi trebalo i oni su ogromno problem. I, kažem, vlada ne funkcioniše kako bi trebalo u ovom trenutku, jednostavno, to pravi brojne probleme građanima i ja, mislim, građani sami znaju ostalom kako žive danas, kako su živjeli pre godinu dana, a obećavano im da će živjeti bolje. Teško da ima tog boljeg života danas. Jedan od problema mogao bi da bude i smanjenje zaposlenih u javnom sektoru. Vi kao načelnik opštinske uprave ovde u Kladu najbolje znate nekih 5%. Hoćemo li se mi uklopiti u tu brojku kroz one druge mere, kao što je odlazak u penziju, ili će zaista ljudi ostati bez posla? Pa mi očekujemo da vlada donese zakon koji najavljuje oko regulisanja viška zaposlenih, što bi trebalo da podrazumeva da prethodno taj zakon uskladi sa već postojećim ili da ove postojeće stavi van snage, jer mi u ovog trenutka imamo zakon o određivanju maksimalnog broja zaposlenih u lokalnoj samoupravi koji reguliše tu oblast, imamo zakon o izmenama i dopunama zakona o budžetskom sistemu koji također reguliše tu oblast i imamo dopis koji smo dobili početkom ove godine od ministarke za državnu upravu i lokalnu samoupravu, gospođe Kori Udovički, da smo dužni da do jula meseca smanjimo 6,5% zaposlenih ili 5% iz budžeta za zarade u odnosu na 2014. godinu. Opštinska uprava Kladova je postupila po tom dopisu i mi smo sproveli racionalizaciju. Do sad smo, zapravo ta racionalizacija još uvek u toku, do jula meseca ćemo to završiti i onda jedini novi moment u svemu ovome jeste da sada ministarka najavljuje zakon od jula meseca, a početkom godine je bio taj dopis po kojem smo do jula meseca sve to trebali da završimo. Vidjet ćemo šta će nas novo snaći vezano za to. Ja se nadam da država ima viziju šta želi da uradi sa viškom zaposlenih i na koji način da to uradi. U svakom slučaju moramo da vodimo računa i o ljudima. Mogu da prihvatim da u jednom delu možda i ima viška zaposlenih. Ne mislim na opštinsku upravu Kladova, mislim da smo tu mi u potpunosti usklađeni i sa trenutno važećim zakonima. Ali i ako ima, mislim da to treba da se uradi na jedan humani način, da ljudi ne ostanu bez, da kažem, hleba i potpuno nezbrinuti, već da im se da mogućnost kroz neke otpremnine ili kroz neke druge programe da pokušaju da sebe zbrinu i da obezbede svoje porodice. Takođe, prilikom svega toga mora da se vodi računa i o samoj strukturi zaposlenih, jer ulaganje u kadrove je jako bitno. Mi moramo da se osnažimo u delu pisanja projekta, prilagođavanja jednog sistema lokalne samouprave, statusu koji Srbija trenutno ima kao kandidat za pridruživanje Evropskoj uniji, u delu pisanja projekta i apliciranja kroz prvenstveno IPA fondovima Evropske unije. Konkretno nama u Kladovu su dostupne susjedske saradnje sa Bugarskom i Rumunijom i mi u tom smislu moramo kadrovski da se ojačamo da bismo mogli da privučemo što je moguće više sredstava i postoje najave da će recimo susjedska saradnja sa Rumunijom ove godine biti otvorena i da će ti budžeti biti skoro udvostručeni. Znači vi morate budete kadrovski spremni da privučete ta sredstva i da ih kasnije implementirate na način kakav je to propis. Znam, bezbroj puta ste mi rekli, ako nemate kvalitetan projekat, džaba sve.
Tako džaba je. Ponuda, džaba novci, džaba sve. Tako je, a projekat je nešto što nije vidljivo, znači vi imate dilemu da li ćete asfaltirati jednu ulicu ili ćete uložiti sredstva u pisanje projekta, što odmah nije vidljivo i ne donosi neki politički efekat, ali za budućnost daje znatno više, donosi znatno više. Problema je mnogo. U Srbiji se, ja uvek to kažem, zaista teško živi i nikako ne može da bude bolje. Međutim, Marko, moj utisak je da za sve te neke probleme koji nas optrećuju, aktuelna vlast optuži onu prethodnu. Kaže, pokrali sve i ne može, bilo bi nam bolje da nije bilo tako. Da li su to realne priče? Imaju li one osnove? Pa, znate kako, možda bi one bile realne da u prvoj godini mandata vi kažete, teško je, znate, nasledili smo od ovih prethodnih, oni su bili neviđeni lopovi i evo, mi ćemo sad to da probamo da rešimo, a lopove ćemo da pohapsimo probleme. Kad vi to govorite, 3 godine za redom. Bez da ste nešto promenili, bez da ste nešto radili ili u krajnjoj liniji da ste nekog uhapsili i osudili. Znači, mi nemamo ni jedan proces koji je završen u prethodne 3 godine koji će da kaže neki pojedinac, visoki funkcioner iz tog vremena do 2012. je krao i na sudu je dokazano da je to ukrao i on je sad u zatvoru zato što je sud to dokazao. Tako da, sve ono što smo prethodnih meseci ili poslednje 3 godine imali, više je ličilo na jednu medijsku hajku, gde su prvo mediji najavljivali da će neko biti uhapšen, pa onda ako je eventualno uhapšen, onda se provlačio mesecima koliko je trajao pritvor po novinama, i onda kako je vreme prolazilo, jednostavno ta priča nestaje, pojavi se neka druga priča o medijima, a sudskih procesa i presuda nigde. Znači, ja naravno ne mogu da kažem da nije bilo zloupotreba, bilo je, prvi sam da se istraži svaka zloupotreba, prvi sam da odgovara svako ko je zloupotrebio državni novac ili nešto ukrao iz budžeta ili građana Srbije, znači ne može da ga odbrani ni jedna stranka, ni jedan položaj na kome je bio ili na kome je danas. Ali sam protiv toga da se vode permanentne medijske hajke, da se prave neki spektakli bez nekog konkretnog rezultata. I da se razlog za neke pogrešne korake i poteze danas i nedostatak vizije prebacuje na neko prošlo vreme. Znači, ja mislim, sam siguran i ako se građani toga sećaju, da 2008. 2009. 2010. niko nije krivio neku prethodnu vlast. Imali smo situaciju da smo imali svetsku ekonomsku krizu koja je potpuno razorila svetsku ekonomiju na kraju 2008. godine i u tim teškim okolnostima Srbija se snalazila kako se snalazila. A tada je po svim parametrima Srbija bila lider u regionu. Imali smo najmanji pad brutonacionalnog proizvoda, najmanji pad plata u prvoj godini, a odmah posle prve godine plate krenuo je privredni rast koji je bio najveći u regionu. Znači, Srbija imala rast privrede u 2010. i 2011. po stopama od nekih 1,5-2%, da bi u 3 godine ove vlasti 2 godine imali pad, prošle godine skoro 2%, prve godine 1%, jedino je 2013. postojao rast, koji je pre svega rast zahvaljujući investiciji Fiat, koja je realizovana na kraju 2012. odnosno krajem 2012. počela proizvodnja Fiata i onda je to u 2013. dalo rast. Znači, a opet za Fiat je nama trebalo 4 godine i nismo uspeli za te 4 godine da kažem da to pokrenemo, jer je to jedan ogroman tehnološki proces. I ono što mene najviše brine, što ja danas ne vidim te investicije koje će za 2-3 godine da pokrenu srpsku privredu, da daju jedan novi impuls. Jer ova vlada nije sposobna da privuče nijednu investiciju, ozbiljno da otvori neke ozbiljne projekte koji će zaposliti ljude u Srbiji, a zapošljavanje i ekonomski rast je preduslov za bolji život, za sve ove druge reforme koje nas čekaju. I reforma državne uprave, i reforma školstva, zdravstva, obrazovanja. Znači, to sve podrazumeva da nam bolje krene ekonomija. A naravno, kao šef poslaničke grupe sedite u skupštinskim klupama Narodne skupštine Srbije i kako je to sad osjećaj kada predsednica skupštine kaže da je do 2012. u toj skupštini bila bezidejnost, a od 2012. na ovamo ima rad? Pa ja ne znam odakle njoj takav utisak, ona u krajnjoj liniji do 2012. nije ni sedela u skupštini, pa ne može baš iz prve ruke da kaže da li je bilo ideja ili nije bilo ideja. Činjenica jeste da je jedna loša stvar postojala, postoji u kontinuitetu, a to je jedna dominacija
izvršne nad zakonodavnom vlašću. Bilo je to i u vreme od 2008. do 2012. Znači, uvijek vlada pokušava da kažem, dominira. Ona je ta koja nameće, predlaže zakone u najvećem broju slučajeva. Stranke vladajuće većine to podržavaju. U to vreme, u te 4 godine, vladajuća koalicija je bila široka, bila je malobrojna, u smislu da je bilo svega 127 poslanika, znači dva više od onog broja koji vam je potreban da biste imali većinu, da je radilo u teškim ekonomskim uslovima, teškim političkim uslovima, a da li je bilo više ideja, pa za to pre svega treba pitate možda tadašnju opoziciju, Srpsku radikalnu stranku, koja tada nije nudila nikakve dobre ideje. Ako ih danas ima, ja verujem da ima, upravo i sa naše strane, mi se trudimo da ponudimo jednu alternativu današnjoj politici, da u onim zakonima koje vlada predlaže pronalazimo bolje i kvalitetnije rešenja. Evo, danas smo usvajali jedan važan zakon koji je međunarodna obaveza Srbije, to je zakon o sprečavanju borbe protiv terorizma. Znači, dali ste podršku? Dali smo podršku tom zakonu, dali smo i, ne znam, 10 amandmana, od kojih je 5 prihvaćeno, jer smo na jedan dobar način, da kažem, sagledali određene elemente zakona i dali rešenja koje je to i vlada prihvatila kao kvalitetnije u odnosu na ono što su oni predložili. I jedino, eto, u tom smislu mogu da se složim sa tom izjavom, da je danas parlament bolji nego u tom vremenu, ali zato što je opozicija bolja, a vlast gora nego što je bio slučaj do 2012. Teško vreme, rekao bih ja, manifestuje se i kada je reč o tim transferima prema lokalnim samoupravama. To treće, konstatovali smo u jednom segmentu ovog razgovora da je onako mali budžet opštine Kladovo, sredstva se teško, opštinska kasa, kako ja to volim da kažem, sporo se puni, a kad još neko zakine transfere, onda je to nove muke. Da, dobro, mi nemamo problem, transferi stižu u opštinski budžet onako kako je planirano i opštinski budžet se puni onako kako smo mi to zacrtali našim budžetom, međutim, opet se vraćam na ovaj problem koji je nastao... Poplava. Da, sa poplavama i troškovima koji smo mi napravili zbog raščišćavanja štete koja je nastala od poplava. Znači, to su ogromni troškovi, to bez pomoći Republike mi ne možemo da rešimo i tu moramo da otvorimo jedan ozbiljan razgovor sa Republikom da vidimo koja će dinamika biti i da li Republika stoji iza nas da nam to plati. Ukoliko ne bude tako, onda mi moramo da tražimo drugo rešenje, ne vidim gde bi izlaz drugo bio sem eventualno jednog kreditnog zaduženja opštine i onda ne bismo radili ono što smo inače planirali, recimo ne bismo ulagali u pijacu, nego bismo morali da dignemo kredit da platimo te troškove od poplava. Naravno, podrška bi trebala, međutim, mnogo je, rekao bih ja, nevolja Srbija imala u minuli godinu dana kada je reč o elementarnim nepogodama. Jedan od razloga, Marko je objasnio, nije se ulagalo u preventivu i sve to može da nam donese još teži život koji je pred nama. Postoji li tu nekakva mogućnost da se kroz te projekte o kojima smo malo čas govorili, preko granične saradnje, eventualno premosti jedan od problema? Pa sigurno ćemo mi neke projekte koncipirati u tom smislu, jer naš narod je odavno rekao bolje sprečiti nego lečiti i sigurno ćemo konkurisati sa nekim projektima iz oblasti vanrednih situacija i zaštita od elementarnih nepogoda. Vidjet ćemo kako ćemo proći. Za sada smo mi jako dobri bili u delu implementacije, ali nije lako i kad dobijete pare da to sprovedete onako kako nalažu pravila Europske unije. Mislim da svoj rad trebamo da poboljšamo u delu pisanja tih projekata i u delu same kreativnosti i osmišljavanja projekta kako bi oni što bolje bili ocenjeni i imali veću šansu da prođu. Dolazak Marka Đurišića u studiju televizije Kladovo mora da iskoristim i za još jedno pitanje. Marko, neizbežno, vrlo aktualno, poslednjih dana, Beograd na vodi, vaš stav? Pa, mi smo se spremili za raspravu o zakonu koji treba da omogući početak realizacije projekta Beograd na vodi i ovako kako je predložen, mi ne možemo da podržimo zakon o eksproprijaciji, koji, što je tema rasprave, formalna tema rasprave u parlamentu, ali sigurno da će ta tema, da će rasprava dodirnuti ceo taj projekat.
Činjenica je da je projekat, čini mi se, nerealno dimenzioniran za trenutnu situaciju u Srbiji. Sigurno da, ja se slažem da Beograd, što verovatno ne zanima najveći deo građana Srbije, jeli, pa ni ovde ljudi u Kladovu, ali jeste, to bi trebalo bude jedan lokalni projekat, znate, da li će Beograd se spustiti na reke, da li je to razvojna šansa Beograda, jeste, nemam nikakve veze, ne vidim neku veliku vezu sa razvojem Srbije i utoliko nam je neprihvatljivo što je po tom zakonu predviđeno da se iz budžeta Republike Srbije odvoji 270 miliona evra za eksproprijaciju, samo za eksproprijaciju, znači zemljišta, da bi mogao taj projekat da se ostvari bez opremanja koje treba da uloži grad i bez, naravno, jasne potvrde da će investicija koja je zamišljena od nekoliko milijardi evra biti i realizovana. Znači, mi mislimo da nije realno da u ovom trenutku, kada je ekonomska situacija u Srbiji takva kakva jeste, jedan takav projekat zaživi. I da postoje mnogo bolji načini da se pare i iz budžeta Republike Srbije, tih 270 miliona, i pare iz budžeta Beograda iskoriste i za pokretanje privrede. Tu se govori pre svega o građevinskoj industriji koja bi dobila zamajac tim projektom. Postoje drugi načini i evo, ajde sad, opet, to je jedan projekat bio izgradnja naselja Stepe Stepanović u Beogradu, gde je izgrađeno, čini mi se, preko 4000 stanova i zaposlena velika građevinska industrija na realizaciji tog projekta koji je za mnogo manje para realizovan. I mislimo da takvi projekti mogu da zažive u brojnim opštinama i gradovima Srbije, znači država ima zemljište, uglavnom su to stare kasarne koje više nisu potrebne u skladu sa odbrambenom strategijom Republike Srbije, na kojima može da se pokrene izgradnja jeftinih stanova za ljude u gradovima koji tu žive i da na taj način se, da kažemo, živi cela Srbija, a ne da ovo malo para što imamo, doduše ne znam i gde ćemo ih naći, da se slije u jedan elitistički projekat gde treba da se grade stanovi koji treba da vrede, ne znam, nekoliko miliona evra za koje ne znam stvarno ko su potencijalni kupci u Srbiji, ih u ostalom mislim i nema, a nešto ne verujem da u ovakvim okolnostima i neko ozbiljnije interesovanje iz inostranstva je moguće. Tako da mi ovako zamišljen taj projekat ne možemo da podržimo, da kažem, sa idejom da se nešto uradi i u Beogradu, a pre svega za pokretanje građevinske industrije Srbije je dobra, ali da ovo nije pravi put. A podržavate li opciju o vanrednim izborima u Vojvodini? Vanredni izbori u Vojvodini deluju sve izvesnije s obzirom na trenutni odnos snaga i praktično jednu paralizu u radu pokrajinskog parlamenta. I to je bio jedan od razloga suštinskih zbog kojih mi nismo ušli u pokrajinsku administraciju. Postojali su razgovori tokom prošle godine. Oni su završeni u oktobru mesecu prošle godine kada smo mi doneli odluku da ne budemo deo. Upravo zato što gotovo u jednom trenutku kroz te višemesečne razgovore nismo dotakli teme promene načina rada, promene politike, fokusirane na ekonomske i životne probleme građana, nego se stalno insistiralo na nekim, da kažem, formalnim pitanjima, ne znam, zakona o finansiranju Vojvodine, on jeste važan, izmenama statuta, evo sada je problem poslednji u simbolima Vojvodine, zatim imate, bila je tema, naravno, ko će gde, na kom mestu da bude. Sve to ni na koji način ne proizvodi bolji život građana. Mi smo rekli, ljudi, u tome nećemo da učestvujemo. I ako je to, a vidimo da to jeste politika u poslednjih nekoliko meseci, pa evo i ovih dana, način na koji se vodi politika u Vojvodini, mi tu ne vidimo svoje mesto i mi mislimo da je onda naravno bolje ići što pre na izbore nego nastavljati tu agoniju. Ali naravno ono što je mnogo opasnije je najava predsednika vladajuće stranke i premijera da će izbori biti u decembru mesecu ove godine. Nije on taj, nije njegova stranka ta koja na to može da utiče, jedino ako se ne pribegne nekom bezakonju ponovo i nekom zloupotrebi zakona, jer odluka o tome da li će i kad će biti pokrajinski izbor u Vojvodini je isključivo odluka pokrajinskog parlamenta i ne može na to da utiče ni jedna stranka,
osim ukoliko nema većinu u tom parlamentu, a pogotovo ne može da utiče republička vlada, jer bi to bilo ponovo neko kršenje zakona i mene ta najava, moram da priznam, iz tog aspekta je zabrinula, jer ne bi voleo da ponovo uđemo u jedan konflikt i neke nezakonite poteze koje bi onda otvorili jednu političku krizu, mada ne isključuje mogućnost da je namera se napravi politička kriza kako bi se sakrila ova ekonomska kriza, jeli, koja nam je tu svakodnevno pred očima. Ima li nade za Srbiju? Pa ja verujem da ima nade, zato što verujem u građane Srbije, verujem da su oni imaju i znanja, i želje, i umeća. Ono što me najviše brine je to što mnogi građani Srbije, ako se gleda statistika, poslednjih godina odlazi iz Srbije i to je verovatno najveća opasnost, da jednostavno izgubimo one ljude koji su spremni da se menjaju, koji su spremni da vuku ovu zemlju napred, i mislim da moramo što pre stvari u Srbiji da promenimo kako ljudi ne bi odlazili i kako bi oni koji su najkvalitetniji, koji imaju znanje i stručnost, došli na prava mesta i mogli da daju svoj doprinos. Danas imamo ministre sa lažnim diplomama, predsednika Republike sa problematičnom diplomom, nesposobne, nekvalitetne ljude na mnogim važnim rukovodećim mestima u zemlji, bez bilo kakve ideje da nešto urade na tom mestu, i to je sve dalo za posledicu kao rezultat stanja u kome živimo, i to mora da se promeni. Ja verujem da u Srbiji postoji potencijal za te promene. Verujem da smo mi stranka koja okuplja ljude sa takvim idejama, sa takvog profila, i da možemo da pomognemo u toj promeni. Da li u opštinskom odboru Socijaldemokratske stranke u Kladu opcija bolje Klado? Sigurno da jeste, jer to je i naš motiv zašto se bavimo politikom, da našim sugrađanima donesemo bolji život, da probamo da rešimo one probleme koji naši sugrađani imaju, i mi ćemo i u buduće raditi isto onako kao što smo radili i u prethodnom periodu, a to građani dobro znaju kako je bilo. Svakodnevno se susreću sa rezultatima našeg rada i mislim da smo kroz sve ove prethodne godine dosta toga dobro doneli. Sigurno da nismo bili nepogrešivi, sigurno da je moglo znatno, ne znatno, ali jednim delom bolje da se radi, ali verujem da od svih onih drugih koji učestvuju u političkom životu, da je opcija koju mi predstavljamo ipak najspremnija da Kladovo donese bolji život. Moj utisak je da ste obojica na jednom teškom putu. Ja vam želim da taj put bude uspešan i da stignete do kraja, do krajnjeg cilja. Hvala vam na vremenu izdvojenom da budete gosti emisije Aktualno na kanalu televizije Kladovo i želim vam mnogo sreće. Hvala vam. Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji. Dakle, bilo je to Aktuelno na televiziji Kladovo. Ostanite uz naš program. Želim vam prijatno večer.